sina. Gdje si Rile? Kako je omladino? Štima još? Dobro. Hvala mi. Hvala mi. Haj! Hoće li kahu da reknem onaj? Hoće li kahu reknem Rimi? Može. Rima! Haj kahu! Oj, ne mora. Malo prije pil donosila nam. Ona donosi. Ja. Ej! Evo kaže neće da se donosila. Šta ja znam? Ne znam šta ti. Jedino vodi. Rakiju ne piju, a nema rakiju. Evo rakije od mene. Ota da se Bog. Veli hoće kavu, kaže da nosila ti. Pa ne znam šta ti je to. Ovdje neće, evo šta ti je voda. Ime da